ne me quitte pas. Je t'inventerai des mots insensés que tu comprendras. Right, now let's see something decent and military. Mori mi predkuću. Ajmo, beži, beži, beži! Da, ja sam jako step by step lagano, ono, lagano i pomalo čovjek. Tako da da, sve ide dosta lagano. Mislim ide, to je bez daljnjega, ali bez neke žurbe. Nisam baš došao da mi ovo bude kvart. Kužim da treba biti oprezan. A sad, da li će mene neko pratit, snimit za sada neke moje informacije? Ja ne radim apsolutno ništa van legalnosti. Ali nisam nesklon da jednostavno budem glup, tako da, sve ću napraviti to što si rekao. Pa da šta znam, smanjim količinu rizika i ja ću... Hvala na pomoći i suradnji.